أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Od onoga što je stvorio, Allah vam hlad daje, i skloništa u brdima vam daje, i odjeću koja vas čuva od vrućine. Daje vam i oklope koji vas u borbi štite, i tako vam upotpunjava blagodat svoju, da biste bili poslušni.